Poštovani gledalci, kao što sam i rekla, evo nas ponovo u studiju. U drugom delu emisije razgovarat ću sa Vukom Đuričićem, odnosno potpredsjednikom izvršnog odbora Zavetnika. Pokreta stranke Zavetnici. Zašto? Zato što su Zavetnici postali stranka, a vi ste potpredsjednik izvršnog odbora. Da li smo to lepo rekli? Jeste, da. A kada su Zavetnici postali, pre svega dobro jutro i dobrodošli, ili dobar dan, s obzirom na to da je već 11. Hvala vam na pozivu. Velike mi je čast da gostujem vaše emisije. Šta da vam kažem, znam da vas to interesuje, pošto smo mi u suštini sada najmlađa politička stranka na političkoj sceni Srbije i eto, Bogu hvala, eto, sada smo, da kažemo, prerasli u stranku 20. oktobra. Međutim, Zavetnici kao Zavetnici su, da kažemo, dugi niz godina deluju na političkoj sceni, iako, eto, nekad... A zbog čega ste se odlučili da se preregistrujete, odnosno da postanete stranka? Pa iz prostog razloga, eto, kao što svi malo čas rekli, Zavetnici, svi misle da je to pokret, u stvari bio je pokret, eto, do 20. oktobra i mi smo se na neki način registrovali iz prostog razloga jer mislimo da treba da se menja prevashodno svest kod srpskog naroda, kroz srpskog življa, jer smo mi u suštini, možemo slobodno da kažemo, jedina prava desničarska opcija u Srbiji i ono što je veoma interesantno jeste to da eto, danima dosta onako rapidno rastemo i naravno eto, to je bio jedan od razloga da se registrujemo kao stranka. Samim tim, kao što i sami znate, i Stefan Stamenkovski, naš predsjednik, i Milica Đurđević, njegova supruga, već deluju dugi niz godina, odnosno 7 godina su na političkoj sceni i naravno, eto, i zbog nekih stvari, kao što i sami znate, zbog samog mitinga koji se održao 2016. godine, niko nije ni slutio, ni Stefan, ni Milica, ja se te kasnije onako priključio, da će Zavetnici kao Zavetnici jednog dana biti stranka i naravno, eto, iz prostog razloga želimo da iskoristimo tu šansu, narod je onako, možemo slobodno reći, pozitivno i oduševljen sa našim programom. Iz prostog razloga pričat ćemo i o programu i pričat ćemo i o Zavetnicima, ali pre svega želim da i vas upoznamo s obzirom na to da i kažete da niste od početka u Zavetnicima. Vi ste bili predsjednik Slovenskog bratstva. Kako pokretuje reč? Pa ste prešli u Zavetnike. Da, znate kako ja i Stefan smo dugi niz godina jako dobri prijatelji. Mi se družimo već, da kažemo, minulih 15 godina i naravno uvijek smo bili, da kažemo, ta patriotska priča i uvijek smo sarađivali. Naravno, ja sam Stefanu pomagao i on meni koliko god sam mogao. Međutim, Stefan je jedini, da kažemo, lider na političkoj sceni. To je desni čovjek koji je uspeo da sve ove godine, znači tih, eto, 7, malte ne 8 godina, da uspe da održi svoj stav i da drži u nenormalnim uslovima. Naravno, kao što i sami zato, on je bio u sukobu i sa DS-om, naravno i u sukobu i sa SNS-om, tako da imao veliku kočnicu. Međutim, morali smo neki način, mi koji smo eto ušli iz nekih drugih pokreta i njegovih prijatelja da ga pojačamo, kako bi naravno eto stranka dobila prave rešine, prave političke organizacije koja će verovatno... Ali i svakako, tako da, kako da kažem, niste negde mladi u politici s obzirom na to da se već nekoliko godina bavite politikom? Apsolutno da, pa moj život je onako dosta ovako, kako da kažem, čudan. Inače, eto, između ostalog, prva stranka u Srbiji je osnovana u mojoj kući. Prvo je osnovano društvo Sava, zatim Srpska narodna obnova, to se desilo 1989. godine, čak i Gorbačov, inače predsjednik, poslednji predsjednik SSR-a, rekao Newsweeku, kaže, on je rekao, kaže, komunizam se u jugoistočnoj Evropi raspao jedno malo mesto pored Beograda u Novoj Pazovi i iz tih razloga, eto, ja sam nastavio tradiciju svoga oca i svoga strica. Međutim, moj otac je generalno bio veliki protivnik i komunizma i Slobodana Miloševića i tako dalje. Ja iskreno kažem, nisam nije neki ljubitelj bio njega, ali naravno kada napravite paralelu sada između Slobodana Miloševića i ljudi koji su došli posle njega i naravno i danas SNS i tako dalje, on je po meni za njih tri u čelo što se tiče same politike i bio je rat i sve. Međutim, opet ja kažem, ono što je veliki problem jeste to da su mi kroz sve te ratove, odnosno kroz istoriju zadnjih 30 godina, izgubili smo mnogo teritorija, Liku, Dalmaciju, Kordun, Baniju, zatim izgubili smo, da kažemo, Srpsku Crnu Goru, eto koja, nažalost, od 21. maja 2006. godine nije više zajedno sa... Kako to mislite, čekajte, kako to mislite Liku, Dalmaciju? Pa zato kako, pa lepo. Pa zato kada uzmete ovaj poslednji rat koji se desio, da kažemo, 90. godine, odnosno od 92. do 95. godine, kako nije, pa tamo je... Knin je bio 100% srpski grad, danas u Kninu nemate 20 srpskih porodica, jer mi Srbi, kao Srbi, imamo generalno jako veliki problem, jer zaboravljamo, zato Zavetnici postoje na neki način, opet ja kažem sad u svoje lično ime, jeste to da treba da se
kako da kažem, prosto rečeno da Srbi kao Srbi imaju nacionalnu svest. Naravno, svi mi želimo da živimo i bolje i sve, ali kada se vratimo kroz istoriju, odnosno ako se vratimo eto nekih 120, 140 godina nazad, od Berlinskog kongresa, da kažemo kada smo postali samostalno, mi smo napravili jednu kardinalnu grešku, a to je da smo naša u stvari crkva je vezivala religiju za naciju i naravno ono što se desilo u nekom narednom periodu, a to je naravno i u Prvom i Drugom svjetskom ratu i kasnije u ovom, da kažem kako oni zovu, građanskom ratu, jeste da je došlo do sukoba religija, odnosno mi smo izgubili Srbe katolike i Srbe muslimane koji su iz nekih razloga ušli u neke druge religije da bi spasili svoju porodicu, svoj finansijski status i tako dalje. Ako se pak vratite na Osmanlijsko carstvo, koje je to na neki način bila jedna od najorganizovanijih država, vi ste kod njihovom statutu ste imali zakon da ste imali zakat od 2,5% i svaki Srbin, da li je Bugarin ili stanovnik Osmanlijskog carstva koji je ulazio u islam, on je bio oslobođen poreza. I onda naravno kada smo eto uradili to što smo uradili, odnosno kada smo vezivali religiju za naciju, izgubili smo Srbe muslimane, Srbe katolike. Gospodine Đurišiću, ja bih da se vratimo u sadašnjost i da se osvrnemo na budućnost. Ali iz prošlosti moramo da znamo svoju prošlost. Ne, svakako se slažem, ali prosto je tema ove emisije da se negde bavimo aktuelnim temama. Hvala vam svakako. Želim da vas pitam da li će se zavetnici, odnosno da li će izaći na izbore? Pa naravno da ćemo izaći na izbore, zašto smo se registrovali. Ja ne znam koja je poenta ako imate sada političku stranku i da ne izađete na izbore. Naravno, ja znam da jedan deo opozicije ne želi da izađe na izbore, međutim ja apelujem da svi treba da izađu na izbore iz prostog razloga što treba da se uradi nešto novo i da se stavi, da kažemo, neki pečat ili bilo šta, bar da imate neku opoziciju, jer apsolutno, pazite sad, Aleksandar Vučić ima apsolutnu vlast i nijedna stranka ne može mu ništa. Najbolje bi bilo da se u suštini sve stranke, da kažemo, ujedine i da izađu na izbore. Međutim, evo, kao što i sami vidite po medijima, bit će veliki bojkot i tako dalje, ali šta će time da se postigne? Zašto bi mi sada kao srpski zavetnici da ne izađemo na izbore? Pa šta je onda poenta bavljanja politike? Valjda je poenta da mi imamo, da pređemo, ako Bog da, naravno, cenzus ili imamo neki uticaj, da možemo da se oglasimo, da pričamo o srpstvu i o tim svim našim idejama. Da li mislite da možete da pređete cenzus? Pa znate kako, eto, nedavno, kao što sam malo čas rekao, mi smo 20. oktobra se registrovali u Domu sindikata i bilo je 2.500 ljudi. Osim, naravno, SNS-a i SPS-a koji imaju, da kažemo, izvanrednu infrastrukturu, možda priča ko šta hoće da ih voli, da ih ne voli, ja ih lično ne volim. Međutim, eto, okupili smo 2.500 ljudi i ja čisto sumnjam da neka danas politička organizacija može da okupi toliki broj ljudi. Ono također što je isto fascinantno jeste da mi maltene sada radimo 24 sata na terenu i napravili smo 73 opštinska odbora, tako da ćemo gledati, naravno, da izađemo i na sve lokalne izbore, naravno, ako bude sve uvezano. Kako ste mogli od 20. oktobra da napravite 73 opštine? Evo, pa sad ću vam reći. Za koliko je to dana? 15 dana? Pa da, ali samo, molim vas, znači samo da se razumijem. Da, naravno. Pazite, zavetnici kao pokret postoje 7 godina. Mi smo se sada samo preregistrovali u stranku. Mi smo imali postojećih 49 odbora. Masa ljudi iz tih desničarskih opcija, pogotovo iz SNS-a, iz SNP-a, iz Dveri, svi prilaze nama jer vide na neki način neku pravu, iskrenu srpsku politiku koja će u nekom narednom vremenu imati sigurno uticaj. I naravno, mi nismo napravili ovu stranku da bi sad izašli na ove izbore, da bi bili politička partija Blitzkrieg. Mi već hoćemo da delujemo i da pokažemo naš prvenstveno i program i stav prema Srbiju, prema srpskom narodu, prema Kosovo i Metohiji, što je stvarno nepojmljivo. Eto i sam gospodin Vučić koji se, da kažemo, nekada deklarisao kao veliki Srbin i tako dalje. Eto, došli smo sad u situaciju da ćemo, ne daj Bože, ali da priznamo Kosovo i tako dalje. Znači, sve je, na neki način možemo slobodno reći, sve je, pa onako, sve je, i ne mogu da kažem relativno, ali svi koji dođu na vlast, također i DS, svi pričaju jednu priču, čim dođu na vlast, odmah idu sve partijske knjižice i tako dalje. Evo, sada sam gledao malo čas dok sam sedeo, ovu gospođu što je pričao o kadrovima i tako dalje. Pa ko je od žutih bio kadrovima, osim ovog prvog ešalona? Vi po svim mesnim zajednicama, po opštinama, tu sve ljudi bili sa kupljenim diplomama, Megatrend, Singi Dingi i ti neki fakulteti, ja ne procenjam nikog daleko od toga, ali niste imali stručne kadrove. Također i u SNS-u, daleko od toga, imate isto, da kažemo, poluobrazovan svet i ono što je generalno kod nas, generalno problem u Srbiji, jeste da partijska knjižica rešava sve. To je naravno i sada za vreme SNS-a, ali to je naravno bilo i za vreme DS-a. Mislim, ja sam svedok toga i tako dalje, pošto sam, eto, dugi niz godina... A za vreme SPS-a? Pa i, pazite, SPS, ja generalno ne volim SPS. Dobro, no, evo, sad pitam, recite. Pa da li su oni imali najveće kadrove? Kad vi vidite intelektualce, oni su imali plejadu intelektualaca od Unkovića i tako dalje. Ja kažem, ja lično SPS ne volim iz svojih nekih ličnih razloga. Međutim, kada uzmete kadrove SPS-a i kada uzmete Slobodana Miloševića i sve ove druge političare, pa on je za njih bio
pa ne znam, Donald Trump puta tri, eto, tako da napravimo takvu paralelu. Znači, ali to se uvijek dešava i sutra neka sljedeća vlast. Svi danas pričaju, bit će bolje, bit će ovako, hoćemo plate, zašto mladi idu i tako dalje, ali svi kada dođu na vlast, jer oni moraju, jednostavno da bi funkcionisali na vlasti, oni moraju da zadovolje svoje te partijske, neću da kažem kjeriće, ali te ljude koji su nisko obrazovani, neću nikog naravno da, da pocenim koje lepe plakate, oni ih moraju da nagrade na adekvatan način. I to se dešava, a masa intelektualaca i sada i da kažemo minulih godina je ta koja neće da uzme stvar u svoje ruke i eto desilo se šta se desi. Tako da je Vučić sada, da kažemo, možemo slobodno reći, napravio apsolutnu vlast i ja kažem, opozicija kao opozicija nikad nije bila smešnija. Naravno, kažemo, zbog čega to kažete? Pa zato, eto, prevashodno, pazite, ne, ja kažem, lepo je to što se ujedini Đilas, ne znam, Boško Obradović, Vuk Jeremić i tako dalje. Međutim, vi ako želite da se bavite politikom, pošto sam se ja dosta bavio analitikom i tako dalje, znači vi morate napraviti svuda opštinske odbore, ne može, eto, konkretno Vuk Jeremić, ja znam 30 odbora u Srbiji koji kontroliše SNS i kako on misli sutra dođe na vlast. Razumete, kao i kada su bili, ne znam, izbori 2016. godine. Znači, kao što je Slobodan Milošević također, kažem opet, napravio dosta grešaka, jer se nije bavio geopolitikom, tako sada, ako se vratimo u sadašnjost, ako pričamo o analitici politike, sam Vuk Jeremić, kako on ili Đilas, nije ni bitno. Pazi, meni je Đilas, na primjer, s jedne strane bio možda najbolji gradonačelnik, odnosno sada, gledajte ovog Vesića. Ja iskreno kažem, ja ne znam koji je sad gradonačelnik. Imate tu, da kažemo, te neke ljudi koji su bili onako visoko kotirani u DS-u i koji sada, mi to htjeli da priznamo i ne, ali sada vladaju Beogradom, konkretno na Gorana Vesića, o kome stvarno imam katastrofalno mišljenje, ne ja, nego mnogi građani Beograda. I kada poredite njega i Đilasa, pa to je, mislim, stvarno smešno. Opet, Đilas je uradio nešto za Beograd, kao, na primjer, Vučić je isto uradio neke dobre stvari, ali svaki lider... Koje je stvari Aleksandar Vučić dobro uradio? Pa, eto, konkretno je sredio pute. Međutim, što se tiče te kadrovske politike, to je katastrofa. Eto, imate Gorana Vesića, koji je, možemo slobodno reći, pljačkao i za vreme žutih i koji pljačka i sada, znači koji vede i oblači. Međutim, problem SNS jeste taj, sama njihova politika u početku je bila patriotska, i to sam malo čas i rekao, mnogi članovi iz SNS-a, mi u suštini najviše sada kidamo biračko telo SNS-a, mi smo u suštini njima trn u oko, naravno još nemamo s njima neki, da kažemo, veliki problem, ali u nekom doglednom vremenu ćemo vratno ući svima u rat, ali nama je sad glavni i osnovni cilj da ostvarimo što bolji rezultat i da napravimo, da kažemo, taj ulazak u parlament kako Međutim, bi mogli da delimo. Međutim, opozicija će reći da ste vi zapravo lažna opozicija, zato što ćete izaći na izbore, iako su... A dobro, recite. Šta iako su nefer uslovi i da će upravo oni negde razočarani glasači u SNS glasati možda za vas. Pa dobro ne glasaju. Znate kako kaže stara izreka? Loše ovce svoje rune smete. Da li ste vi lažna opozicija? Da li, odnosno, šta biste rekli recimo onima koji misle da ste i vi lažna opozicija, da ćete učestvovati na ovim izborima, odnosno na sljedećim izborima, za koje svi tvrde da su uslovi loši? Kako mogu da, zašto tvrde da su uslovi loši? Zašto nisu napravili, ja opet kažem, zašto je Vuk Jeremić, Boško Obradović, eto, u Dveri nam je došlo, 20 odbora nam je prišlo iz Dveri. Zašto oni došli? Zašto oni razočarali Boško Obradović? Zašto nije držao taj kurs? Pa eto, pomorao je celo Maltene prešao kod nas. Naravno, sada smo još s njima u suštini u pregovorima i mi nećemo naravno da puštamo, da kažemo, svakakve otpade i svakakve ljude da ulaze kod nas u stranku. Mi sada smo u suštini relativno najmlađa politička organizacija i želimo da napravimo jak kostur i pravu selekciju. Nećemo da puštamo ljudi iz koca i ponosa da ulaze kod nas. A kako ćete sada, kako bih rekla, kako ćete vršiti tu selekciju? Kako ćete znati ko nije, kako vi kažete, otpad, a ko jeste? Pa iz prostog razloga, ono što je jedan veliki imenitelj u našoj političkoj, da kažemo, organizaciji, jeste to da smo mi svi u suštini ljudi koji smo tu, sada da kažemo, ajde uslovno rečeno u nekom vrhu organa stranke, svi smo velike patriote i svi smo ljudi koji nećemo odustati od te ideje. Ali šta sad to znači? A šta sad to znači da ostali ljudi nisu patriote? Mislim, prosto nekako to mi... Pa kako vi možda kažete za nekoga koja je, za Čedo Jovanović da je patriot, koji pljuje srpski narod? Vi me malo čas pitate, nemojte pogrešno me razumjeti, kao pa šta ima Dalmacija, Lika i tako dalje. Znači mi Srbi kao Srbi, ako budemo vodili ovakvu politiku kako danas vodi Vučić, pa nas za 20 godina neće nas imati 2 milijana. Je li to poenta cijele priče? Je li poenta cijele priče da svi ti političari koji su bili, koji će možda doći na vlast, koji nikad u životu nisu, što ja uvijek volim da kažem, pojeli kolač posle ručka da dođe na vlast i da glume mangupe i tako dalje. Znači da se iživljavaju i da leče svoje na neki način svoje komplekse. To je generalno veliki problem u Srbiji. Što imate na političkoj sceni ljude koji nikada nisu bili na ulici, koji ništa nisu vidjeli, koji nikada u životu nisu bili na moru i naravno kada dođu na vlast, oni se odjednom osile, osete moć i dešava se to šta se dešava. Pa dobro, imamo i predsjednika koji nikada nije radio.
Naravno, ne, ja ne kažem, pazite ovako, vi me malo čas pitate da li smo mi lažna opozicija. Pa zašto bi ja sada, prevashodno, znači kampanja Zavetnika, mi se samo sada trenutno bavimo našom organizacijom i glavni osnovni cilj jeste da pređemo cenzus. Što bih ja sada, na primjer, govorio nešto loše, ne znam, sada se ja bavim opozicijom, da pričam o Bošku Obradoviću, sad sam ga pomenuo, pošto ste me pitali kako smo napravili toliko odbora i zašto nam ljudi prilaze, ili da se ja bavim, na primjer, Vukom Jeremićem ili Đilasom ili Vučićem. Naravno da ova vlast ne valja. Da valja, ne bi bio ovako, da kažemo, ovakva situacija kakva jeste. Ako vi imate neku veliku stranku, neki konglomerat, mešavinu svega i svačega, ako imate tu veliki broj ljudi koji ideološki uopšte ne pripadaju, ako vi sada u SNS-u imate 80% kadrova koji su bili G17+, DS i tako dalje, šta onda, onda se tu postavlja krucijalno pitanje, ko je to lud? Jer sad hipotetički dođemo, sutra Zavetnici imaju, naravno što je apsolutno nemoguće, ali možda i moguće, dođemo, imamo 50% glasova i sada dođe kod nas neki koji je bio kod Čede Jovanović. Mislim, to vama normalno? Mislim, ja, po meni, to je moj neki lični stav, znači apsolutno je nemoguće. Međutim, politika i pravi kompromise i sve, ali opet treba da se radi na svim sferama, na svim poljima, ali ono što je najbitnija stvar jeste da očuvamo Kosovo i Metohiju, jer kao što sam malo čas rekao, sve smo izgubili smo Makedoniju, izgubili smo Crnu Goru, Liku, Kordun, Baniju. Vi sada dete da mu postavite pitanje, da pitate gde je, ne znam, gde je Dalmacija, nemaju pojma da je tamo, na primjer, Kninu da je živalo 100% Srba u Benkovcu i tako dalje. Znači, mi smo, a to se desilo pre 30 godina. Zamislite sada da ga pitate, aha, gde je Sent Andreja, gde je živalo, ne znam, pre 100 i nešto godina da živjelo 50.000 Srba, nas imate dva Srbina tamo. Ili, na primjer, Temišvar, gde ste imali Temiš grad, koji je trebao da bude glavni grad Vojvodine, gde su Srbi osnovali grad, gde ste imali 1991. godine po popisu, ne znam, 30.000 Srba, danas imate 6.000. I ko je to kriv? Znači, mi smo sami sebi krivi. Jer mi, u suštini, generalno je problem u Srbiji što mi Srbi kao Srbi, ta neka, ne mogu da kažem pakost, ali mi se svi napadamo ovako, onako. Ja kažem, svako ima svoje prednosti i mane. A sa kojim desničarskim organizacijama, odnosno pokretima, strankama biste se vi negde ujedinili možda ili koje su vam bliske? Pa, u suštini, eto, opet kažem, Boško Obradović imao, da kažemo, sličnu politiku nama, međutim, on je uzeo totalno drugi kurs i on je, da kažemo, sada proevropski. To je naravno njegov izbor i naravno verovatno je našao svoje mesto pod suncem. Imate, ne znam, desničarski blok, Miša Vacić, oni su po meni, iskreno kažem, kisela voda. Ja da se pitam, ja lično sam... Šta znači kisela voda, ne razumem. Pa to je neki pokret koji ništa ne može da uradi na izborima. Naravno, oni će tu nešto, možda će gravitirati, ja ne znam, oni ako budu izašli na izbore, oni su još uvijek pokret, ne mogu možda napraviti 0,5%, 1%, to je plafona, jer nemaju infrastrukturu, to kao što sam malo čas rekao. Na primjer, vi imate s jedne strane opoziciju. Kako vi možete da se bavite politikom, da sedite ovdje, da pričate, a nemate infrastrukturu? Vi morate sediti u Paraćinu i u Nišu, znači morate raditi svaki dan na terenu. Znači, kao što je, na primjer, Boris Tadić, mislim, ja isto, ja sam totalno uvijek ceo život opozicija, ali ono što je samo što cenim u DS-u jeste to da su imali, da kažemo, 20 nekih lidera, imali ste Vuka Jeremića, Borka Stefanovića, bez obzira kakvi su oni, da ih voli nekoli, ja ih lično ne volim, ali ste imali, da kažemo, plejadu nekih velikana, ali problem je u DS-u bio general i ove sada opozicije što su oni prepotentni. Znači, morate sa narodom, mora da radite na terenu da bi ostvarili neki rezultat. A vi znate koliko ima odbora? Pa ne, pa vidite ovako. Svaka politička organizacija, kada izađe na izbore, vama treba, u startu vam treba 17.500 ljudi na kutijama. Kako će sada opozicija da stavi te ljude koji će im biti lojalni, koji će stojati tu ceo dan, da broje glasove i tako dalje? Znači, vi možete naći 20.000 ljudi u startu koji će budu tu da broje izbore, da kažem da bi bili regularni izbori. Ako kažemo, naravno, da će SNS da pokrade izbore ili ako kažemo... Dobro, kada govorimo o izbornim uslovima, da li ste vi zadovoljni izbornim uslovima? Pa naravno da nisam, ali mi ćemo gledati na sve moguće načine što bolji rezultat da ostvarimo. Nama, Zavetnicima, s jedne strane, možda čak u ovoj situaciji i odgovara da ne izađe opozicija na vlast, bit će manja izlaznost i možda će neki ljudi prepoznati, eto, da kažemo, neke nove ljude, neka nova lica, ali ono što je veoma interesantno jeste to da smo mi, to sam i malo čas rekao, jedina, da kažemo, državotvorna politička stranka na sceni i nadamo se da ćemo, naravno, osvojiti veoma dobar rezultat. Sad, koliko će to biti u narodu, svi mi želimo više i bolje, ali sve je to na ljudima. Naravno, mi ćemo se boriti, radimo od vrata do vrata, jurimo svaki glas. Iako nemamo financije, mi smo se sada iz svojih, da kažemo, ličnih džepova smo se i registrovali, to je bio napor i jedva smo iskupili potpise, to je stvarno bilo, ali eto, ono što je Bogu hvala dobro, jeste to sada kada je bio taj kongres, kada smo zvanično postali stranka 20. oktobra, jeste to da mi je mnogo ljudi prišlo, što je stvarno i svaki dan nas zovu ljudi i dolaze. Naravno, opet sam rekao, nećemo mi sad svakoga da puštamo, nego ga sada pustim nekoga koji je bio, na primjer, visoko pozicionirao u nekim, da kažemo, levičarskim partijama, jer u suštini naša politika se uglavnom bazira na srpstvu, na očuvanju Kosova i Metohije, tako da naš neki, da kažemo,
potencijal za glasove ide od 5 do 15% i nadamo se eto da ćemo sad u prvom mahu, ako Bog da, naravno, eto, preći taj cenzus. Samostalno, naravno, možda ćemo i praviti sa nekim koaliciju, to se još uvijek ništa ne zna, sad je glupo da pričamo o tome, ali gledat ćemo eto, na sve moguće načine da uđemo u parlament sa bar nekoliko poslanika kako bi eto, mogli da iznosimo naše stavove i kako bi naravno mogli da delujemo kao politička organizacija. I koja je jedina prosrpska u Srbiji? Jedina? Pa jedina sada. I najsrpskija. A koji je vaš plan za rešavanje pitanja Kosova, s obzirom na to da kažete da vam je to jako... Pa jeste ovako, pazite, situacija je tako kakva jeste. Opet kažem, geopolitika se dosta izmenila. Mi smo u suštini stranka koja je naklonjena našim vekovnim prijateljima, znači ka Rusiji. Ako pogledate geopolitiku, ako se vratite, opet kažem, geopolitika je veoma bitna za sva dešavanja i ovde na Balkanu i u Evropi i u čitavom svetu. Naravno, takozvani hladni rat koji je počeo 1949. godine kada je napravljen zvanično NATO pakt, eto, trajao je do 1991. godine, odnosno do 1992. godine kada je došlo do raspada SSR-a, kada je SSR zvanično izgubio tih 14 republika i tada, naravno, kao hegemon, odnosno iz hladnog rata izlaze Sjedinjene Američke Države. Ja kažem, Slobodan Milošević je napravio najveću grešku što odmah nije napravio državu bez rata, kako jeste. Ja mislim, to je moje neko lično mišljenje, mnogo bolje prošli, ali opet kažem, da su bili ovi neki drugi političari, verovatno u Srbiji ništa ne bi bilo. Svako ima svoju teoriju kako je moglo biti i šta se dešavalo i pre 40, 50 i više godina. Ali prošlost, mi moramo znamo prošlost. Dobro, u redu, ja vas pitam u ovom trenutku. U ovom trenutku, evo, bravo. U kakvoj se situaciji mi nalazimo po pitanju Kosova i kako biste vi ovu situaciju rešili? Ja? Odnosno zavetnici. Evo, ovako, samo da završim. Znači, kažem, hladni rat je završen tako što su Sjedinjene Američke Države postale hegemon. Međutim, 2008. godine, kada je bio rat u Rusiji, u Gruziji, dividende hladnog rata su, da kažemo, stavljene pod znakom pitanja i sam Putin i Rusija su sada, da kažemo, jedna ozbiljna država, jedna država koja, da kažemo, ima veliki uticaj. Mi treba u suštini da se na neki način baziramo, odnosno da idemo ka našim vekovnim prijateljima. Zašto bi mi sada, kažete, kako da, šta radimo sa Kosovom? Mi treba očekujemo povoljnu situaciju u nekih narednih 20-30 godina. Jer ako uzmemo, ne znamo, četiri najveće države na svetu, znači imate Sjedinjene Američke Države koje su priznale Kosovo, ali ono je veoma bitna stvar, to treba da znamo, da su Sjedinjene Američke Države uvijek svoje saveznike puštale niz vodu, možda to je naša šansa. Međutim, Kina koja ima 1,3 milijarda ljudi, imate Indiju koja ima 1,1 milijardu, nisu priznali Kosovo, također Indonezija, najveća muslimanska država na svetu, inače četvrta zemlja po veličini, također isto nije priznala Kosovo i ono što je veoma bitno jeste to da je nekoliko država u zadnjih godina dana povuklo priznanje Kosova. Tako da mi treba da igramo na tu igru, jer samim tim, ako dođe do priznanja Kosova, šta će se desiti u Španiji? Šta će se desiti, razumete, u Italiji? Šta će se desiti u Italiji? Ali vi govorite kao da Kosovo nije priznato, a opet s druge strane ne možemo negde poreći da je Kosovo jeste priznato. Pa to je sada, mi Srbi kao Srbi, nikad ne treba ga priznati, bez obzira kakva je situacija. Mi smo Kosovo oslobodili početkom 20. veka, jer Kosovo je... Možemo mi da gledamo ovako i onako srce Srbije. Zato vas to i pitam, zato što mi nismo naravno priznali Kosovo i to je svima jasno i negde je politika svih političkih opcija da otprilike skoro svih političkih opcija da naravno nikada i nećemo priznati Kosovo, ali nije baš tako u svetu. Ok, vi jeste sada u ovom trenutku nekoliko nabrojali nekoliko zemalja koje nisu ili nekoliko zemalja koje su povukle, ali opet s druge strane, Kosovo jeste država za gotovo čitav svet. Pa ja ne znam koje, eto, ako uzmemo da kažemo najveće države, ako nije za Kinu svet, ako nije za Indiju, koje su, da kažemo, dve najmnogoljudnije države, kako onda možda bude za neku drugu državu? I, na primjer, konkretno Indoneziju, koja je najveća muslimanska država. Jer ako gledate Kosovo kao Kosovo, to je opet neko moje lično mišljenje. Dobro, za Evropu? Pa, ali u Evropi neće biti interesov. Vi govorite o Kini i Indiji, ali da li su oni nama toliko bitni? Bitnija nam je Evropa, mi smo u Evropi. Pa jesmo u Evropi, ali 21. vek je vek Azije. Sve se dešava u Aziji. Proizvodnja, ljudstvo, sve u Aziji. Šta ćete u Evropi? Vi imate, na primjer, evo konkretno, imate Nemačku. U Nemačkoj je bruto društveni proizvod na godišnjem nivou 2%. Nemac imate 80 miliona, a u Kini, zadnjih 30 godina, znači od 90. godine danas, posle tih kineskih reformi, je bruto društveni proizvod preko 10%. A Kineza ima 1,3 milijarde. Dobro, opet, Nemačka ima vodeću privredu u Evropi, ili prikosnovena je, ali Nemačka je dosta manja zemlja u odnosu na Kinu. Da, pa bravo, ali vidite, Kineza ima 10%, a Kineza ima 1,3 milijarde, a koliko ima Nemaca 80 milijona. Mi se kažu ljudi kao Nemačka, šta je Nemačka?
To je država gde je najveće demografsko opadanje, u Nemačkoj svaki peti par ne može da ima dece i tako dalje. Znači, Nemačka, imate 15 miliona muslimana, 15 miliona Turaka imate vi u Nemačkoj, koji su već generacijama tu. Francuska je totalno uništena kao država, pola Evrope devastirana. I sada, ako se Kosovo kao Kosovo napravi kao država, to će generalno biti prva muslimanska država, da kažemo, u Evropi. I to će biti prva muslimanska država gde će muslimani po defaultu voliti Amerikanca. Koji su to, da kažem, muslimani koji piju Coca-Cola. Ako uzmete sve ove muslimane ostale, kojih ima 55 država, da li vi znate nekog muslimana koji voli Amerikanca? Ja ne znam ni jednog. Međutim, to je taj projekat. Ali taj projekat je možda generalno dobar za Ameriku, ali za Evropu neće biti sigurno dobar. I mislim u nekom doglednom vremenu, ako se bude promenila ta geopolitička situacija, da neće Evropljani dozvoliti da dođe do stvaranja i širenja islama, jer sam islam je rapidno počeo da raste, eto, da kažemo, na našoj teritoriji, na Kosovo i Metohiji, takođe u Makedoniji. Vidite šta se dešava u Makedoniji, da kažemo, zadnjih 20 godina. Znači, Albanci kao Albanci sad svoj akcent stavljaju, da kažemo, na islam. Kao i, naravno, kao što sam malo čas rekao, ovaj rat koji je bio u Bosni, imate najveći broj dobrovoljaca iz Saudijske Arabije, koja je maltene finansirala ceo rat, i jednom prilikom baš kad sam bio, na primjer, pošto sam dosta putao, obično sam maltene i bavio sam se islamom i njihovom filozofijom, bilo mi je to interesantno. I u svim državama, gde god sam bio, Maroko, Alžir, ne znam, Sirija, Liban i tako dalje, vi, svaki musliman po defaultu mrzi Srbe, zbog Srebrenice i tih stvari, to je za njih pakao bio, jer oni smatraju da su jedini, da kažemo, ti muslimani koji su nešto vredni u Evropi, to su ti muslimani, odnosno te poturice koje su živele na prostorima bivše Jugoslavije. Mnogo sam se raspričao. Ne, pustila sam vas da završite, ali opet s druge strane niste mi odgovorili negde na moje pitanje, a to je, evo, recimo konkretno sada, kako biste rešili pitanje Kosova? Kako mi da ne damo Kosovo? I da li, kako ocenjujete uopšte ove pokušaje Evrope da se razgovara sa Prištinom? Pa opet kažem, mi kupujemo vreme. Mi moramo da kupujemo vreme. Mi nemamo u situaciji sada, odnosno koja je negde vaša strategija? To kad budemo bili u situaciji za 6-7, koja je strategija zavetnika? Pa samo da kupujemo vreme. Znači, mi moramo sada, opet kažem, da se okrenemo našim vekovnim prijateljima, to su Rusi, Belorusi, naše pravoslavne braće, i možda bi bilo dobro u nekom doglednom vremenu da se napravi neki pravoslavni savez sa Makedoncima, sa Grcima, sa Crnogorcima, iako ja njih ne gledam. A opet s druge strane možemo često čuti kao, eto, mi smo Rusima dobri samo onda kada njima to odgovara, a ne uvek. Šta vi kažete na to? Pa dobro, pazite ovako. Sad, Rusija je jako velika država. I SSR kao SSR je bio, da kažemo, konglomerat svega i svačega, i katolika, i unijata, i muslimana i tako dalje. Međutim, ako mi kažemo, Rusi nam nisu valjali, da, ali Romanov je izgubio i svoju dinastiju, izgubio svoju državu zbog Srbije. Znači, on je zbog Srbije ušao u Prvi svetski rat. To ne treba nikada da zaboravimo. Također, kad je bio Berlinski kongres, Rusi su nam dosta pomogli kad je bio Prvi srpski ustanak. Znači, imali su mi neku podršku. Naravno, mi sad za Ruse kao Ruse. Za Ruse najbitnije sad trenutno geostrateški, najbitnija centralna Azija, Tadžikistan, Turkmenistan, Kazahstan, zbog resursa. Svaki treći kubik gasa koji izveze Rusija je iz Turkmenistana, odnosno iz Aškaban. I tu su postao jedno pitanje. Međutim, mi treba da koristimo te naše, da kažemo, religijske, odnosno pravoslavne veze sa njima. I uvijek su vam, kroz istoriju su vam uvijek bili bolji Rusi. Iako sada neki, da kažemo, naši analitičari, istoričari, kako god da ih nazovemo, gledaju na sve moguće načine da osujete našu relaciju sa Rusijom. Ali opet kažem, samo se vratite na Prvi svjetski rat. Šta je Romanov uradio? Izgubio je državu i pomogao je Srbima u Prvom svjetskom ratu, i to je to. Tu se priča završava. Naravno i Drugi svjetski rat, da nisu došli bolševici, kakvi god da su i svašta se dešavalo u ratu, sad ima teorija i ovih i onih, ali su vam opet de facto dosta pomogli. I naravno, ono što je veoma interesantno, znam šta ste trebali da pitate, vi sada pitate, Slobodan Milošević je napravio kardinalnu grešku, jer je treba se okrenuti tada zapadu, jer kažemo opet, tada je hladni rat završen. On je čovjek, po meni, pazite, čovjek koji je podržavao ovoga Jelcina, čovjek koji je bio američki čovjek, znači, plan Rusije, plan, da kažemo, zapad je bio da se Rusija rasturi na 4 dela kada je otišao tih 14 republika. I mi umjesto da smo uzeli kurs zapad, ne bi bilo ni rata, imali bi jaku, Srbi bi mogli bi da ojačamo. Mi moramo prevashodno da gledamo prvo sebe, a kasnije da gradimo neke... A kako Srbija da ojača? Evo, kada govorimo o ekonomiji, uopšte imamo veliki problem sa odlaskom mladih. Vi kažete, u Nemačkoj je prosečno da je staro stanovništvo, međutim i mi idemo negde ka tom trendu i kod nas se isto to dešava. Bojim se da ćemo za nekih 50-60 godina i mi biti vrlo stara populacija i gotovo i da... Eto, da mlade gotovo i da ne ostaju ovde. Kako biste vi to rešili? Pa evo, vidite ovako kako. Prevashodno, kada sledeća se bude vlast formirala, treba staviti
pod broj jedan, ljudi koji su završili, opet kažem, državne fakultete, koji su učili školu, oni treba da vode tu državu, da budu na tim, da kažemo, nekim pozicijama Ministarstva kulture, da budu doktori. Ne možete vi sad staviti nekog doktora koji ima prosjek 6 zato što je dobar, zato što je lepio plakate Vučiću ili neku medicinsku sredstvo, da date platu 200.000, a nekog čoveka koji je završio medicinski fakultet u roku da ga držite na stand-by, odnosno da ga držite na birovu. Ja kažem opet s jedne strane, kod nas je generalno problem ovih zadnjih 20 godina, mi nemamo tu ljubav prema državi. Razumete? Ja odem u Maroko, tamo ljudi nemaju leba da jedu, ali oni vole svoju državu. Mi ne volimo Srbiju, to je generalno problem kod tih mladih. I oni misle da sve što leti da sjede, da, otićeš ti u Nemačku, imaćeš platu, karikiram, 2000 evra, dićeš tamo kredit, ješćeš paštetu i tako dalje, vraćaš se ovdje sa 65 godina i to je tvoj život. Ja kažem, ova vlast nema, da kažemo, nikakvo rešenje da ostavi ovdje mlade, ne znam iz kog razloga, odnosno, mislim, znam, jer ne mogu ti ljudi, ne možete vi od čoveka očekujete nekoga, ne znam, čoveka koji je kupio diplomu, koji ne zna se potpiše, pa sad zamislite, dođe čovjek koji je završio, na primjer, ETF medicinu i dođe sad čovjekom priča koji je završio Megatrend za 3 dana. I šta on zna? On ne zna se potpiše, razumete? I onda to odmah automatski degradira njegovu inteligenciju i taj čovjek se odmah razočara, ili ako gledamo te intelektualce, masa intelektualaca, 80% njih su ljudi opet koji imaju neku drugu filozofiju života i nisu tako ni borbeni i ovakvi su onakvi. Jako malo intelektualaca su ljudi onako i rečiti. Dakle, strožije kontrole pri zapošljavanju, to hoćete da kažete. Pa, apsolutno da, ali mora da se promeni, znate što, mora da se promeni celokupni politički sistem. Jer mi smo politička država već minulih 20 godina. Ako imate nekog stručnjaka, sad Pera Perić je najbolji čovjek, ne znam, za ne znam, radiolog, i vi njega pustite u inostranstvo, znači onda mi nismo normalni. Okej. Ako njemu sad nude tamo, ne znam, 20 miliona godišnje, pa ga pustite. Ali ako on ima ovdje platu, čovjek koji je doktor, radi za 50.000, ovdje tamo u inostranstvu radi za 2.000 evra, pa valjda možda napravimo neki modus, neki, da kažemo, sistem da taj čovjek ima neku pristojnu platu, da može normalno da živi, da može da ode sa porodicom na more, da ima šta da jede, da kažem, što se kaže, mislena imenica danas, da ima čovjek 3 obroka. Mislim, generalno je sve poremećeno, jako ljudi teško žive, ali opet kažem, ništa bolje nije bilo, da kažem, ni za vreme DS-a, ni za vreme SPS. Gospodine Đuričiću, pretpostavljam da su zavetnici negde okrenuti ka porodici i tradicionalnim vrednostima. Apsolutno, kao i svaka pa, jesmo, mislim, desna opcija. Naravno, kao što je rekao kardinal Rišelje, kaže, ko nema porodicu, taj nema ni državu. Znači, porodica je osnov svega. Međutim, mi kada smo učili da kažemo ove petooktobarske procese, kako god da ih nazovete, pazi, ja kažem opet u svoje lično ime, ja nisam volio Miloševića, međutim, kada je došao Koštunica, po meni Koštunica je jedan od najvećih izdajnika srpskog naroda i najvećih folijanta, opet kažem to u svoje neko lično ime, mi smo hteli nekako 5 koraka napred odemo u Evropu, međutim, naš mentalitet, naš život nije spreman za taj, da kažemo, hladni zapadni sistem. I masa ljudi, evo vi, kada uđete u ulicu u Beogradu, prošetate Knez Mihajlovom, vidite šta su to, silikoni, nadogradnje, znači, poremećeni sistem vrednosti. I danas se na neki način, kako vam kaže, ako čovjek koji završi fakultet, on je glup, znači nema dinara, imate neku starletu koja zarađuje mjesečno 5.000 evra. I ko je tu onda lud? Postoji ti jedno krucijalno pitanje. Pa ko je tu lud? I svaki čovjek koji je intelektualac, normalno će otići preko. Znači, otići u inostranstvo i vjerovatno se nikad neće ni vratiti ovdje. I to je najveći problem što mi imamo taj, možda sad ne znam tačno statistički, ali imamo veliki odliv mozgova što će nas generalno kroz neko vrijeme, ne sada u ovom prvom mahu, ali za 5-10 godina dosta koštati. I sada kada vi govorite da su vam tradicionalne vrednosti i tekako bitne i vama i vašem pokretu, odnosno sada stranci, ja prosto ne mogu i pominjete starlete koje zarađuju i po 5.000 evra i tako dalje i tako dalje, ili već ko zna koliko na kraju možda i 6. I ne plaćaju porez. I nije važno. Prosto ne mogu da vas ne pitam zar to nije kontradiktorno sa tim da ste učestvovali u reality programima i to nekoliko puta. Tako je. Znate kako, ja sam čovjek iz dva sveta. Znači, ja sam totalno neshvatljiv za ovaj život. Naravno, sad bi meni postavili jedno pitanje. Zašto bi učestvovali u reality? Kao što sam malo čas rekao, ja sam iz te, da kažemo, prosrpske tradicionalne porodice. Mene je Srbija dosta koštala. Znači, za vreme Slobodana Miloševića svi smo loše živjeli i tako dalje. Ali opet kažem, ovi kad su došli na vas, bili su još gori 10 godina. Znate kako, mi svi loše živimo već 30 godina. Pa jeste, da. Jer tu ne može sad dođi, oni pričaju kao mi ćemo zaposliti. Pa opet ne učestvuju svi u reality programu. Šta je, bravo, sad vidite ovako. Imamo medijski mrak u Srbiji. Ja sam napravio svoj pokret Slovensko bratstvo. Znači, ja sam imao glavni i osnovni cilj, obzirom da je moja stranka, odnosno moj otac je napravio taj SNO, prva stranka koja je osnovna u Srbiji. Ja sam napravio nešto kako bi mogao, naravno, politički da delim. Međutim, evo, vi ste sad prva, da kažemo, televizija koju ste me pozvali da gostujem kod vas i bio sam na to nekoliko, da kažemo, ne nekih nacionalnih televizija, jer prosto imamo mrak. Imate u Srbiji mrak. Gde ste bili? Gde ste gostovali? Pa gostao sam u Zrenjanu, evo sada kod vas, gostao sam po ovim KCN emisijama i tako dalje. Iako su, da kažemo, to
prorežimske emisije, naravno ja tamo, ja njima sve što na umu to na drumu, znači ja nemam šta da ćutim, ja sam čovjek slobodan, nemam nijednu mrlju karijeru, međutim... Dobro, vratimo se samo na pitanje. Da, oko reality, vi sad mene pitate zašto ušli reality? Ušli sam u reality iz prostog razloga, jer vi ne možete, vi ste nepostojeći u Srbiji. Kako vi sad možete doći na bilo koju televiziju? Me svi ljudi znaju preko reality, međutim ti svi ljudi koji su... Pa nije, evo vidite kako smo vas pozvali. Pa dobro, vi ste jedina prava televizija. Ne, naravno, vi ste pozvali, ali malo, kako će meni sad RTS da pozove emisije? Ali kakve veze ima politika i politički angažman sa reality programima, Maldivi, Parovi, nisam sigurna da... To je to. E sad vidite ovako, Srbija je reality. Znači, Srbija je devastirana za njih 20 godina. Svi ljudi koji pričaju ne gledaju Parove, Maldive, te zadruge, farme, znači ljudi gledaju to 24 sata. I sada vidite ovako, ja sam namjerno, iskreno kažem, teo sam da imam neku prepoznatljivost, nisam mogao ovako politički zbog svojih stavova, ja sam bio u velikom sukobu sa SNS-om i 2012. godine i 2013. i nikom nije pomogao. Čak sam eto tražio neku pomoć, da kažem, od tadašnje opozicije. Ja sam sam ostao na vetru i, mislim, napadao sam na njih i po novinama i tako dalje. Ja sam shvatio jednu stvar, uzeo se u svoje kljuse. Shvatio sam da moram napraviti svoju političku organizaciju, naravno ako sam već odlučio da ostanem u Srbiji, i shvatio sam da moram nekako medijski da se pojavim. Meni je najlakši bio način da uđem u reality, da sebe prezentujem na neki ovakav način ili onakav. Međutim, naravno, vi reality gledate s nekog drugog aspekta i svi građani, ali ono što je sigurno... Ali vi ste prezentovali u tim reality programima sebe, je li tako? Pa, dobro, da, vi ne možete, da, pa to je, apsolutno da, to je polusvet. Kako vi dođete na televiziju, kako bi sad za mene ljudi znali? Mi da god se sada pojavim, svi ti ljudi znaju, aha, evo ga ovaj dečko, možda neko kaže ovakav, onakav... Čekajte, hoćete da kažete da je samo to bilo bitno, a ne i politika kojom ste se bavili u tom? Ne, ne, vidite, ja sam prevashodno ušao zbog toga da je bio prepoznatljiv, jer nisam imao sredstava sam da napravim svoju političku stranku. Evo, vidite, Stefan, pazite, zavodnici su postali 7 godina. Znate koji je to trud, napor, demonstracije, jurnjava, a nemate novac, nemate sredstva. Znate, vi bez para ne možete ništa. Međutim, što kaže, ne znam ko je to rekao, Bin Laden kaže, dajte mi BBC, CNN, 7 dana, ja ću vladati svetom. Mediji su jako bitna stvar. Međutim, i prošla vlast i ova vlast, mediji su totalno zatvorili. Dobro, da li ste se, odnosno u reality programima, niste predstavljali svoj politički program? Pa jesam iz dvojke iz prostog razloga, jer, da kažemo, ti reality nisu to dozvoljavali, međutim, ja sam to radio onako dosta mudro, sve sam radio što se kaže onako žargonski iz dvojke i sebe sam predstavio kao čoveka ovako, onako, iako su oni to kasnije videli, imate tamo neke tajne zadatke i sve, ali meni je jako bitna stvar da sam napravio neku prepoznatljivost i da sam imao, da kažemo, da se nisam toliko obrukao reality, obzirom da su tamo bili sve ljudi sa ulice i polusvet, znači tamo su ljudi sve, ali znate koja je razlika između realitya ovaj koji plaćaju Željko Mitrović i Predrag Ranković Peconi, između ovog realitya koji imamo mi u Skupštini. Taj reality u Skupštini plaćaju naši građani. Pa to je gore nego reality. Tijana iPhone, čuli ste verovatno za nju, ona je dala izjavu, kaže, nas svi pljuju sadašnji ovi političari, a svi žele da budu sa nama. Znači, vi imate reality u Srbiji, najveći reality u Srbiji je Skupština Srbije. Vi kad pogledate po to, a taj reality ne plaća ni Pink, ni Happy, već plaćaju građani naše države. I mislim da je to najveći apsurd. E, taj reality treba da se očisti. A ovo su reality, ovo je po meni na neki način totalno, ne znam, nije uopšte bitan za i ceo i politički sistem i sve. I ako ja kažem, mislim, to je moje neko lično mišljenje, da je reality u suštini, kažem, državni projekat gde gleda se na sve moguće načine ljudima da se okrene pažnje od nekih privatnih problema i tako dalje. Eto, ja kad sam išao po Srbiji, po Nišu, Kragujevcu, gore po Vojvodini, Novi Sad, Sombor, mene svi ljudi prepoznaju. Zašto? Jer oni to gledaju. To su ljudi intelektualci. Mi smo sad imali, kada je bio kongres, neki, da kažemo, prosrpski, da ih sad ne pominjem, ljudi iz Crne Gore, koji se, eto, jako visoko tamo kotirano, imaju pitao, izvinite, kao možda se upoznamo sa vam. A ne znaju oni mene iz biblioteke, ne znaju me iz fakulteta i tako dalje. Iako sam napisao dve knjige iz nekog naučnog sveta i ono što je veliki apsurd. Ali zbog čega mislite da je teško da se probijete na političkoj sceni? Mislite da nije prosto bilo moguće da se ne pojavite u nekom reality programu? To je tada. To je reality. Ja sam rekao malo što. Znači, najgori reality u Srbiji je Skupština. Ali zar vam jedan reality program nije bio dovoljan pa ste morali u dva? E pa da. Tada u jedan reality sam bio nekih 2 meseca i tada sam pobedio. Međutim, posle sam ušao, kada sam napravio to svoje slovensko bratstvo, glavni i osnovni cilj jeste bio da ja pošaljem poruku, da kažem, mojim saradnicima da rade te odbore, međutim, to nije išlo baš kako sam ja to želeo, odnosno ti ljudi koji su bili napolju nisu, kako da vam kažem, nisu prepoznali tu ideju, nisu mogli me pratiti, iako su kod mene u mom pokazu sve bili intelektualci i naravno, eto, sada u Zavetnike sam ja dobio mnogi deo, da kažem, intelektualci, imamo 18 doktora nauka, imamo preko 700 ljudi sa fakultetskim diplomom, što malo koja stranka ima. Međutim, i ovim ćemo i završiti tu priču o reality programima. Nemojte, molim vas, baš volim da pričam o reality. Zbog čega?
Šalim se. Pronašla sam podatak da ste napravili neki skandal sa određenom ženskom osobom, zaista ne znam o kome je reč, da je došlo do fizičkog nasrtaja, odnosno udarca, da ste vi negde okarakterisani kao nasilnik. Pa to je Srbije, pa to je ova vlast. Vidite ovako, evo, to, pazite, u realitiju imate scenariju. Dosta stvari je namešteno, to naravno gledalci koji znaju, odnosno koji gledaju znaju o čemu se radi. Međutim, što neko nije napisao kada sam bio u realitiju, kada je neki čovjek koji je bio iz Hrvatske, kada je psovao majku Srbima, pa su me to isto također napravili su me nasilnika i tako dalje. Sad zamislite hipotetički da odem u neki realitiju, odem u Zagreb i ja da psujem majku, ne znam, Hrvatima, muslimanima i tako dalje. Znači, to je ono o čemu sam malo čas pričao. Znači, ovdje je totalno poremećen sistem vrednosti, ali opet kažem, ako pričamo, apropo te priče oko realitija, znači, nema većeg realitija od skupštine, imate tamo ljude, 250 poslanika, od njih 200 ne znaju se potpišu. Ali taj realiti plaćaju naši građani. A da li je i realiti to što se, recimo, svakodnevno otkrivaju afere, ali se prosto ne govori o tome, pa eto, imamo poslanicu Mariniku Tepić iz Stranke Slobode i Pravde, koja već danima ukazuje na nove dokaze o korupciji i zloupotrebi i MUP-a i u vezi trgovine oružjem. Šta vi kažete na to? Ne, iskreno kažem, nisam čitao, sad nisam informisan, ali svakog kogoda ima ovdje problem. Znači, vi ne možete ništa ovdje, pazite, opet kažem, mi imamo sada trenutno kakva je situacija, imamo medijski mrak. Vi ne možete, imate dosta ljudi, znate vi šta je najgore? Po unutrašnjosti. Svi ti grade, sada kad sam putao i tako dalje, kad smo išli po svim gradima, imate generalno veliki problem. Sad Vučić kao Vučić je apsolutno nebitan. Bitni su ti njegovi partijski šefovi koji su se mnogo osilili, koji se ponašaju, pa ja kažem tako su ovi kriminalci, oni na Sicilijanci nisu ponašali, kako su oni ponašaju ako odete, na primjer, u Kruševac ili odete, ne znam, u Niš i po ovim nekim, da kažemo, većim centrima, pogotovo da pričamo o ovim ruralnim mestima gdje ljudi ne smiju od straha, veliki problem je strah. Ljudi imaju strah da kažu ono što misle, iz prostog razloga vezani su poslom ili neko, na primjer, hipotetički, aha, bio je od 2012. godine, bio je SNS-u, međutim, ta politika na neki način je promenila svoj kurs i masa ljudi je razočarana i sada bi oni možda i digli glas protiv Vučića, ali ne smeju, možda su u radnom odnosu, možda im je zaposlena mama, tata, deca i tako dalje. I to je generalno veliki problem, jer sve stranke koje dođu na vlast, da li je to SNS, da li je to DS, bilo koja stranka, svi svoje prvo, šta rade, svi svoje prvo partijske, da kažemo, poslušnike zaposle, napravljene dobre plate, a to je u stvari nagrada zbog koje su oni došli na vlast. To je bilo i za vreme ovih i onih. Međutim, sada, što se tiče generalno ove situacije, moje neko lično mišljenje jeste to da se, naravno imate vi sada i dosta stvari, naravno ljudi žele da izađu u novinama i ovako i onako, ali generalno nemate tu slobodu medija. I vi morate sada, ako već nemate, aha, vi morate da napravite analizu. Nemamo te resurse, mora da idete od vrata do vrata. Opet kažem za opoziciju koja neće da izađe na izbore, ja kažem bolje da izađu pa da se napravi neki korpus. Dobro, osim slobode medija, da li biste recimo podržali poslanicu Mariniku Tepić u svoje nameri da se negde ova stvar i afera istraži do kraja? Pa treba, svaka afera treba da se istraži. I naravno, prevashodno, Zavetnici će, daj Bože, biti, da kažem, ovaj deo parlamenta i mi ćemo gledati na sve moguće načine. Dobro, ali do tada na čemu ćete insistirati? Da li ćete kampanju bazirati? Apsolutno da, pa naravno, vidite ovako, mi ćemo sada sve što ne valja u SNS-u, mi ćemo to sve napadati, bez dlake na jeziku. Što ja ne bi sad napao, šta imam ja sa Vučićem ili, ok, ja kažem, on kao on je za ove sve njegove tri u čelu. Ali šta znači napadati? Napadati. Sve što ne volja, sada kada krenemo mi aktivno u kampanju, sve što ne volja, sve lokalne lidere, evo jučer je bio čovjek iz Senske Mitrovice, tamo je haos, tamo je divlji zapad. Ako ste kojim slučajem bili u Kruševcu, pa vidite šta se tamo dešava. Znači, svaki grad ima svoje probleme, ali opet kažem, strah je najveći problem. I sada vi kad dođete kod čovjeka, ja pričam sa čovjekom, kažem on, da, ja mogu da glasam za vas, ali ne smijem da se aktiviram politički, u suštini čovjek nema šta da jede, nekad, ne znam, žena mu je zaposlena ili čerka i tako. Znači, vi ne možete da sprovedete neke stvari koje vi nemate demokratiju. I kada, da kažemo, kada smo ušli u taj demokratski sistem koji je jako dobar i treba da budemo demokratska država, nismo mi Ruanda ili neka država, Tadžikistan i tako dalje. Postoji jedna čuvena izreka, kaže, demokratija je dobra samo kad imate većinu. Dobro, i negde se bližimo kraju emisije, ali prosto prvi put ste kod nas u emisiji. Hvala vam na poziv. I želim, uvek predstavimo goste i s obzirom na to i da smo i negde konstatovali da ste dosta kontradiktorni i da ste imali već... To ste vi rekli. Nisam ja šans. Pa dobro, evo ja sam. I da ste već imali i dosta učešća i političkog angažovanja i učešća u reality programima, ali ste stigli i da napišete knjigu.
Tako je. I večera ćete dobiti nagradu. Tako je. Za tu knjigu. Evo, molim vas, objasnite o čemu se radi. E, pa hvala vam. Bar nešto da bude pozitivno od meni. Zašto mislite da je bilo negativno? Pa evo, vidite, kažem. Evo, vi mene pitate zašto bili u realitiju. Evo, sad konkretno. Ja sam bio u realitiju, svaki dan novine piše o meni, Vuk Đuričić, kažete nasilnik, bio je s ovom devojkom, s ovom. Ja sam napisao knjigu, jedno kapitalno delo, ja sam napisao knjigu, naravno, naučnog karaktera, koja se zove Političko-verske osnove genocida nad Jermenima. Niko za shodno, ova vlast, znači on i ja, kada sam izdao tu knjigu, pre godinu i po dana, ona je rađena u prevodu Rusiji, rađena u Jermeniji, meni ovde niko ništa nije pomogao. Čak u novinama, znate koliko sam napisao rečenica? Vuk Đuričić je napisao knjigu, to se maltene nije vidio. To je kao ono što imate horoskop, love, bik i tako dalje. Znači, to su tri rečenice. E, to je ono o čemu se radi. Poremećen je sistem vrednosti. I meni je drago s jedne strane što sam bio u realitiju, što sam vidio šta je to. I naravno, sutra ja znam kakav je to mentalizam i kakvi su to ljudi. Ali, opet kažem, poremećen je sistem vrednosti. Sada sam ja neki čovjek labilan, ja bih rekao šta je on napisao knjigu. Pazite, Bobek Simonjan, on je kao kod nas Aleksa Šantić. On dođe ovde, ja sam tamo u Jermeniji, kao ne znam sa kim da ga uporedimo. Meni ljudi mnogo poštuju, jer sam ja dokazao da je taj genocid koji se desio krajem 19. i početkom 20. veka bio na religijskim osnovama. Znači, niko se nije bavio time, ni jedan Jermen, nego Vuk Đuričić. I sada, za shodno, na primjer, šta vi, ja uzim novine, niko ništa nije rekao. Kao da nisam napisao knjigu, eto danas, posle dve godine, evo danas ću dobiti, Bogu hvala, dobit ću tu statuu Beogradskog pobednika, koja opet mi nešto znači simbolično. Između ostalog, ja sam napisao i knjigu koju nisam objavio, Zaboravljeni Srbi i tako dalje. Bavio sam se dosta, da kažemo, našim Srbima i ne treba mi Srbi kao Srbi, to je moje uvek poenta svega ovoga, da ne treba se svađamo. Svako od nas ima i dobre i loše, da kažemo, strane, ali trebamo bar jednom, da li ćemo mi istoriju jednom biti kompaktni, jedinstveni, da uradimo nešto za ovu Srbiju i za ovaj srpski narod. Mislim, ne znam da li mislite da sam u pravu, ali ja mislim da jesam, da sam u pravu. Za sam kraj ću se opet osvrnuti na reality programe. Prosto ne mogu... Nemojte, molim, toliko sam zanimljiv. Znam zašto ste vi pomenuli sada, opet reality programe. Nije nego sam napravio samo jednu paralelu, razumete? Znači ja sad, Vuk Đuričić, izašao u klub, taj i taj, sa devojkom i stavio dve strane. Znači to je Srbija, Srbija je reality. Znači ova vlast je napravila to tako, naravno to je za vreme žutih je bio reality. Ali šta ljudi voje da slušaju? Šta ljudi voje da gledaju? Dobro, samo želim da vas pitam. Čuli ste za inicijativu za smanjenje reality programa, odnosno ograničavanje emitovanja. Šta vi kažete na to? I ukoliko bi, recimo, vaš sin ili čerka želeli da učestvuju u istom tom realityu gde ste vi učestvovali, da li biste im dozvolili? Naravno da ne bi, prevashodno ni jednoj ženskoj osobi ne bi dozvolio tamo da učestvuje, stvarno što vidite u realitiju, to ne možete nigde da vidite, ali opet kažem... Od strane istih ženskih osoba. Apsolutno da, mislim, ne, ne, to je stvarno poremećen sistem vrednosti, ali to je Srbija, vi da uđete realiti, odete sad na river, na bilo koji splav, to je realit. Vi imate devojčice koje gledaju taj realiti i ljudi, pogotovo po unutrašnjosti, šta će čovjek raditi koji radi za 30.000 jena, kupi litru Coca-Cola, kupi iz Pariza salamu i gleda po celom televizoru. Vi gledate po tim. E da, i niste mi izvinjala se, evo, nemamo još puno vremena, samo mi recite, niste mi odgovorili da li ste na kraju bili nasilni prema učesnici? Ne, to je sve, to sam rekao malo čas. To je scenarija. Apsolutno da, vi sve imate dogovoreno u realiti. Naravno, neko to odradi ovako ili onako, međutim, šta je bitno? Dobro, dakle, ne biste i... Nikad u životu, ja nemam ja saobraćeni prekrišća, ja sam čovjek... Ne, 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 jasno, i ne biste dozvolili svojoj deci da eventualno... Pa ja nikome ne bih to preporučio. Ja mogu dođem, ja kažem, ja sam opet po znacima navoda čovjek iz dva sveta, ja mogu da se snađem i vamo i tamo, ali ja sam čovjek prevashodno koji je, ja kažem, hilandarac, ja sam čovjek koji je obišao sve manastire pravoslavne po celom svetu i čovjek koji postoji sva četiri posta, ali naravno, to je za mene bilo jedno veliko iskustvo i iskreno vam kažem, sad kad neko pita da ti žao, nije, jer sam imao totalno drugu, da kažemo, percepciju o svemu tome. I ono što je veliki apsurd, ti ljudi izjavite, ja idem ulicom, oni mene ljube, vi to nemoj, ima i to ne pojmeo. Opet kaže, neko da kaže, jesu svaka čast, ovaj Vuk Đuričić, pa on je pametan, napisao je knjigu, elokventan, pošten, ne, on kaže, on je bio realit. To je Srbija i takva je situacija kakva jeste, ali ćemo gledati, naravno, možda će se ona bolje promeniti. Ali vidim da ste pristali na ta pravila igre. Vidite ovako, vi sa, evo, bravo, na koja pravila sam pristao? Sam ušao realit. Pa da. Vi kažete tako je i učestvujete u tomu. Ja sam hteo dođem to. Evo vidite ovako, ja kažem opet, Skupština je najveći reality. Pa i Čanak je bio reality, ne znam, Marijan Rističić, sada vedri oblač. Evo, vi imate čovjeka koji je završio osnovnu školu, pa on vedri oblač u Skupštini. Zašto niste prvo promovisali knjigu, pa onda ušli u reality? Ja sam napisao, evo ovako, ja sam napisao Satisfakciju potrošača u turizmu 2012. godine, jedan naučni rad. To nikom nije zanimljivo. Kad to ne zanima ljudi, vi razumete da sada stavite u novine ovdje. Desilo se to, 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 to njih ne interesuje. Oni, ha, daj žuta štampa, šta je radila Ceca, šta je radila Mira Škorić, da li Hasan Dudić plakao, da li... To ljudi vole, to se čita i to oni traže. I svi ti novinari koji radi to, pogotovo Kurir, oni uništavaju sve. Mnogo hvala na gostovanju. Nećete mi više zvati emisiju. Nisam to rekao. Šalim se.
Poštovani gledalci, stigli smo do kraja današnje emisije. Hvala vama na pažnji. Vidimo se opet u sredu. Ostanite uz nas.